S. Radijski projekat Zvezde peva i zvezde počeo je ove nedelje emitovanjem premijerno pesme, vesele pesme od Bajge Instruktora, koju ovoga puta su obradili Bane Lalić, MVP. Mi kažemo dobro odgovorili na temu, a šta ti misliš, jesi dobro odgovorio na temu? Pa da, ja sam zadovoljan skroz. Ono što je bitno jeste da smo ispratili tu energiju i da je ta neka boja pesme vrlo slična. Jesi razmišljao da li je čuo Bajag? Pa ne znam da li je čuo Bajaga, ja sam se video sa njim možda pre toga, ne znam da li je čuo, mislim, s obzirom da sam i ja danas čuo, da, prvi put, šta kao misliš, film. Šta misliš, imati tremu, ako je čuo možda, ne znam, meni bi bilo tremu, mislim, meni je tremu svakako, nikad pustim. Ne, ja sam siguran da će mu se to svideti, tako da nemam tremu. Ajde da probamo, halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je na vezi? Ja, Bajaga. Bajaga, dobar dan. Kako je ovo iznenađenje? Dobrodošli u program Radio S, pa makar i ovako telefonskim putem. Iznenađenje pre svega za Baneta Lalića, ali ja sam negde pouzdano čula da je momčilo Bajagić Bajaga čuo veselu pesmu od MVP-a možda juče. Kako to sad sve zvuči, Bajagić? Ja sam čuo jedan pozdrav za vas i za Baneta. Super zvuči. Pozdrav. Zvuči, stvarno. Stvarno? Uradili su to na svoj način, a zadržali su osnovni neki atmosferu pesme i duh. Odlično, groove, dobar, tempo, super. Bane dobro otpevo. Sviđaju mi se i ovi duvači umesto violine naše. U njihovom fazonu malo regije, ali baš dobro, baš dobro. To je inače pesma koju je komponovao Žika Milenković, ja sam pisao tekst. A razno smo radili zajedno onaj naš, ali ovaj Banetov je odličan. Stvarno? Baš mi je drago. Ja se sva tresem, nego da pitam ove Bajagu, šta misli o projektu Zvezde peva i zvezde uopšte, evo sad kad smo se čuli? To je interesant. I mislim da je lepo to čuti. Znate kako, lepo je čuti kada je to neko napravi dobro ko Bane. Ako neko napravi loši, ko ne znam, ko još nisam čuo. Jesam ti rekao da ćemo se svideti? Da, Bajaga, ne znam da li si ti primetio da te Bane zove Čika momčilo iz velikog poštovanja prema tebi. Kako ne? Dobro, da, mislim, mi smo se i viđali i po gradu i po studijima više i ja sam naravno starija generacija, ali meni se dopada to što radi njegov bend i mislim da imaju neko veselje što ajde ne kažem pozitivnu energiju, pošto stalno svi pričaju o tome, ali da. Mislim imaju neku radost u toj svirci i toga vrlo malo ima. Uglavnom su bendovi depresivni i mislim dugo nisam čuo neku veselu pesmu. Znači, sve pesme su u nekim tugama. Samo pate ljudi. Jeste. Nekako prosto mislim da kad najde nešto što je veselo, da su svi oduševi, a ovo je bio dobar trenutak i da se obradi vesela pesma. I oni to, inače su njihove pesme vesele, mislim, imaju dobar ovaj vibe. Evo, Bane se zacrveneo, Bajaga. Hoće Bane nešto kažeš čoveku? Ništa, ja samo čekam momčila da pozdravim puno. Vaši, Bane. Radio S.